obavezno da bacite like, subscribe, da ostavite komentar. Dobro jutro, dobar dan, dobro veče, dragi moji. Ovde vaš domaćin Filmadžija, kao i uvek, jel? Tu sam da bi pričali o dobrim filmovima. Kao što možete da vidite, još jedna epizoda. Pričamo ponovo o jednom domaćem filmu, a taj domaći film verujem da niko od vas nije gledao. Retko ko, pa skoro niko. Iz 1994. Film traje sat vremena 24 minuta i film je toliko raznolik. Ono što mogu da kažem o ovom filmu, ima na IMDb-u ocenu od 10, 5,6. I sa razlogom, jel? Ali u svakome slučaju, vidi, jako dobri glumci, Dragan Nikolić, Maja Sabljić, Slobodan Bodaninković, Nikola Kojo, vrhunska Branka Katić, zatim imamo Bogdana Diklića, nešto mlađeg, jel tako, iz onih mladih dana, pošto je film iz 94. Dragan Jovanović, Neda Arnerić i mnogi drugi. Radi se o jednom baru, restoranu koji vode muž i žena, koji u stvari nisu više muž i žena, razvedeni su, jel? Ali restoran im je pripao pola-pola i tu su naravno te neke nesuglasice, borba, mržnja, jel tako, dok zajedno vode taj restoran. Ima komedije, ima komičnosti, što se meni vrlo dopalo. Uživao sam u filmu u svakom trenutku, ali film kao film kvari kraj. Film je pokvario kraj totalno. Ne samo to, nekako se film ubrzao u jednom trenutku, išlo je sve lepo, imalo je neki svoj početak, sredinu, ali se nekako sredina pretvorila u kraj. Fali mi tu još nekih, kako da kažem, likovi nekako nisu razrađeni. Nešto smo naučili o nekim likovima, o nekima baš nismo, pa se tu pojavljuje neki lik koji, ne znam ni ja, kojeg naravno nikog ne voli, jel, ne želi da bude tu, zašto, iz kog razloga, da bi se na kraju ispostavilo zašto je on tu, sad neću ja to da kažem, ali u svakom slučaju gledajte film, znači bit će bolje. Dragan Nikolić, Maja Sabljić, vidi, i Seka Sabljić isto tako, znači super glumci, prebrutalne glumice, scenariju je mogao da bude mnogo bolji, energija je tu, film ima nešto, ja bih voleo kada bi neko od producenata današnjice ovaj film prebacio u današnjicu, da se preradi, da se dobro obradi i da se taj scenarij, to je ta priča koja je tada izašla na velikom platnu, da se raširi, da film traje 1-2 sata, ali da bude stvarno dobar i da se ubaci malo više akcije i komedije da ostane na tom nivou na kojem je bila. Znači, vidi, tadašnje vreme, tako, te 90-te, gde su mnogi bili kriminalci, bavili su se svim i svačim, krađa automobila, maltretiranje ljudi na ulici, pa plaćanje ne zakupa, nego jednostavno reketiranje tih restorana, kafića, poznatih i tako dalje. Svega toga imamo u ovom filmu. Naravno, ti vrsni glumci ne izostaju, jako su pridodali svojim ulogama, zato mi se film i svideo. Kao što sam i rekao u Tesnoj koži, kada sam pričao u pitanju glumice Jelica Sretenović, ona je odlično odradila svoj deo. Rekao sam u Tesnoj koži, ja bih voleo da sam video njen film, znači što se tiče te uloge, te ženske inspektorke, ona je to meni jako brutalno odradila, šmekerski, onako. Iz ovog filma može mnogo toga može da se izvuče i različiti filmovi mogu da se naprave i da se dobiju različite ideje. Film je svestran. Tu čak vidimo jedan problematični auto koji Dragan Nikolić obožava. Mi smo navikli da gledamo Dragana Nikolića sa svojim automobilima iz tih nekih filmova, mislim ne baš njegovim, nego jednostavno automobili koji su vezani za njegov karakter i lik u tom filmu. Ja sam uživao. Nadam se da ćete i vi, ostao mi je u sećanju, ali nije to. Tako da od 5 zvezdica daću 3. Ovo treba da se pogura, ovo treba da se pogleda i ja mislim da bi naši producenti i scenaristi mogli iz ovog filma da izvuku jako dobre stvari. Mislim da bi prerada jako dobro došla u ovom filmu. U današnjici ovaj film može da predstavi mnogo toga i možemo mnogi možemo da se pronađemo u ovom filmu, nebitno u kojoj ulozi.
jer svestran je film, kao što sam i rekao, zato što su uloge drugačije. Znači, tu su komšije, znači, tu su neke mušterije iz kafića, tu su bivše devojke, tu je bivša žena koja ipak voli svoga muža, tu su rođaci, znači, ima porodice tu, ima mafije, ima kako je policija kao reagovala tada u tim nekim trenucima, svašta nešto, znači kriminal na nivou je. Ali nisu mi se svidale te neke eksplozije na kraju, to neko bombusanje, sve to moglo mnogo bolje. U svakome slučaju ovaj domaći film preporučujem da pogledate, nećete zažaliti, nećete se osjećati uskraćeno, osim za jedan jako dobar i kvalitetan kraj koji ovaj film nema, nažalost. Zato i 3 zvezdice. Hvala vam što ste bili uz mene, da ste mi živi i zdravi, Bog vam dao sreće i zdravlja i vidimo se u sledećoj epizodi, znači obavezno da bacite like, subscribe, da ostavite komentar, šerujte moje videe, ja bih vam bio jako zahvalan.